Alex, okay. Alex, oh, Alex. A namerno si to uradio. Nisam, nisam namerno. Jebote. Nije ništa strašno. Još, pa ću da mi zapamtim. Baš. Daj ga pogledaj. Ko to što naći? Ajde, ja znam da je prudno gleda. Kurvo ste kurvo. Ej, a pazi, ej, to ima. Djeca Lovina Marinkovića da ide, pazite šta radi. Izimitiraj za drugara koji te najviše nervira. Ajde, Alex, čekaj. Mene. Ne, ona mi je nebitna. Dva telefona. Da! Ja sam inače jako loša u imitacijama, ali ajde. Nosim dva telefona, dva telefona. Jedan kad je lova, drugi kad je roba. Stano 200 kvadrata, 200 kvadrata i 53 ari placa. Jedina Pinkova višestruka pobednica. Iako znam da ljubav nema pravila, taj osjećaj i krivice imam danima. Za grube reči što su pale, za ruke koje nisu znale. Anita Kita. Akita će biti. To ti je vrsta psa. Ovo ti se da, pravi je, brate. Spiritom kokica. Dezik Marinković u pičku materiju. Ovo se zove spiritom kokica, ali ovo glumi. Što posao postane navito. On glumi jednu ljubavnu svađu sa zadrugarom suprotnog pola. Šta? Da glumim ljubavnu svađu sa zadrugarom suprotnog pola. Sa bebicom, sa bebicom. Sa bebicom, ajde. Sa zolom, može. Sa mar. Ajde s decom. Ne, ne, sa bebicom, molim te. Ja ne volim se svađa. Ajde sa necom. Neće volim to. Ne, mogu samo sa vam. Pa sa Markom. Kako su, šta da glumim? Pa ja, ja ću na tebe, kao što histeriš. Ajde, ajde. Ajde, histeriši nešto. Ajde, dađi sam. Dobro, ajde, neću tebe, ajde bebicu. Eto. Imitiraj Miljanu sad. Ajde. A mogu, znači da to je Miljana. Može. Svađi šamar, ovo je gluma sad. Da, ja se navikao. Ne, ne. Marko, dok ne želim više da me nerviraš, da ti igraš sam. Do nove godine. A Marko? Do 3. januara, ajde. A to je moja svađa s Markom, mi se ne svađamo drugačije. A to je njegov odgovor. Ajde, ajde, ajde. Ajmo, idemo dalje, Adame. Nijedne pusne se ne ljube same, od draga pomisli noće slabe. Ti znaš da same se ne grle ruke, o dođi smiluj se na moje muke. Show must go on. A kako smo odradili to? Ja sam vam se krek sre. Daj Bože si tim posveriš. I tvoje devojke. I tvoje Daj, daj, daj. Ajde, pročitaj. Namaži nokte četvorici muških za drugara po izboru. Nek mi neko da naočare i lak. Evo, Marinković je prvo, ljubim te. Koji broj nosiš, Marko? Jelena. Dajte mi lak. Šajta, beša. Dajte mi lak. Evo, ja ću da. Ti naši lak, idemo dalje. Dajte mi lak! Sad ćemo naći, ajde lak da se dođe. Dajte mi lak! Boki te ne gotivi, znaš da te Boki ne gotivi. Da, da, lak! Ovako, mažem lak Bojanu, Dragiću, Miljanu i MMA. E, ali ja imam, ali gde je, na rukama ili na nogama? Na rukama. Dajte mi lak! Dajte mi lak! Dajte mi lak! Gde je lak? Gde
ne bala, stari noga, stavu. Jesi ti u zadatku? Sajako, jo ti sore. Miljane, hajde. Sajako, jo ti sore. Sajako, jo ti sore. Sesi. Dva, dosta, dosta, brate. Ne moramo. Čekaj, prije Marinković. Kako? Majo. Dobro je. Daj, daj! Pa spusti lepo. Meni, deca, maži. Ajde, drugu ruku. Ma neće, dobro. Ne, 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 Zamirite, meni nije baš lako da pročitam ovo. Dakle, vidjet ću vas da koji su tebi dve najprivlačnije za druga? Daj drugu ruku! Ljudi, šta je ovo? Niste sakati! Obe ruke se mažu kad idete na pedikir i na meniki. Ivana Marinković. Pa dobro. Dve najprivlačnije. Ne čujem. Ne, neće se. Ovo je Zola, je lopo. Ja, ja sam Žeklina. Nije ti! A ja, dobro. Žana. Žana, dobro. I... Sana. Sana, moja drugarica, slatka. Žana i Sana. Poštovani gledalci, nastavljamo našu nagradnu igru. Uživajte! Ani se nastari. Kupo sta per istina, ti amo zoi. Evo ti ga. O te mi svisis, po te nam ima pisis. Po te nam i agi agia per ti. Ču ti da uzmeš? Miljani stvarno drte ruki. Miljana, opusti se. Odaberi dve sa drugarke koje će sada da odigraju lambadu. Mama i Žana! Ja! Marija, ti še! Igre ti! Ajde, igraj! Igraj! Ajde! Matura i Žana! Matura i Žana, ja pa mama! Dobro je! Ajmo! Budi lepo mi ja, za sve druge mrak, nemoj da me brukaš i da umrem ti ja, ni to nije znak. Da treba da kukaš, samo napravi... Rendole! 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 On je dete filme, on je... On je Lord Biden! Prebe truči, pretruči, kad ćemo mi kući? Kad ćemo mi kući? Da, otvorite mi ovo što mi ne znači. Mišić kaže da nas prošle godine su zbog izmislio na kanalu. Ne, ne, ne. Marina! Ne, brast, ne, nije da. Ček, sve da, svima, pogotovo. Vama i nijedna. Skinut su nože, voli me. Ne, veze, ja se otićemo našem. Nema veze. Zašće me kapi? Pitao sam pet puta. Ja sam čuo, ne, pitao sve ovo sam. Alo, nisam te prula kod Marina. Ovo je, možemo da ne. O, koliko si nekao da. Izabeli osobu suprotnog pola koje ćeš otpevati romantičnu pesmu. Kojoj ćeš otpevati? Kojoj, dobro. Brendonu, šta? Zajeva. Ajde, palčica, pa gde smenim drugoj? Ne možeš ti reći, nemoj meni. Izabeli nekog druga.
Ako smiješ, izaberi neku drugu. Ne, ne, desna. Čekaj. Hoću njoj. Ne, ne moraš sad, izaberi neku drugu. Čekaj, a nju je blam, nju je blam. Čekaj. A romantično, čekaj. Refren. Ako te nije pronašla ljubav, pokaži joj, bit ću ko prije. Na istom mjestu svu ljubav skriću od svih, da nikada više nikoga ne prebolim. O, ne veze, to ne znam. Nemam pojma. Da te spredi za grad, da ti utoli glav, a kad to putuje, ona zna da si nje. I taj crveni lak miri su više jajlje, novi trag svaki dan da se vratim u stranu. Sve moje njeno je da odem vrede. Čujemo se, kod nas u studiju je jako vruće. I na redu je... Šta se dešava, šta izločiti iz koverte? Izločimo pitanje za Sanju, a pitanje za Sanju glasi. Ispričaj pet viceva. Zezar se, Ivane. Ne, ne zezamo se, Sanja. Molite! Nažalost, ne znam nijedan. Imate vaših pet minuta za pet viceva. Ivane, ja ne znam nijedan vic. Sanja, bit ćete kažnjeni. Dobit ćete i pet kazni. Sanja, imam ideju, kreneš s oni prvi. Moj dečko, ja se nikada nismo posađali. Može. Može, to je prvi vic prihvatamo. Moj dečko, ja se nikada nismo posađali. Da li možda znate neki vic? Najmuževnija osoba u kući mi je Brandon. Dobro, prihvatamo. Da li možda znate neki vic o peci i neći? Necu? Pa kako Ivan neći? Neca svaki dan mazi svog brata pecu. Dobro, koleginice, da li prihvatamo? Jelena Golubović je najveća higijeničarka u kući. Prihvatamo, možemo da nastavimo dalje. Prihvatamo, poštovani gledalci, i još jedan vic, Sanja. Milica je najmoralnija. Svi smo bili skoro. Milica se uopšte ne pojušao. Ivan Ivanu Marinkoviću stoji dobro šminja, vidi se da je veš bože. Može. Hvala, poštovani gledalci, nastavljamo sa našom igrom u puski. Ne znam, to moguće. Ti znaš. Ja mogu raspalu pišku, jebem li ti sunce, sledeći put ćeš znati da se ponaš.